Veliki pozdrav, Saša, i sve pohvale za tebe i tvoje goste. To što radite je izuzetno dragoceno. Pitanje za gospodina Petrovića. Šta bi preporučio jednom mladom građevinskom inženjeru, čime da se bavi, u kom pravcu da ide? Da li je u redu da učestvuje u velikim projektima, radi u velikim firmama ili postoji neka alternativa? Pozdrav za obojicu. Pa ja kad bi bio građevinski inženjer, pokrenuo bi proizvodnju, pošto je to struka u građevina, kad bi to bila struka i kad bi me to interesovalo. Ja bih pokrenuo proizvodnju kuće od kamena i objasnio bi kao građevinski inženjer zašto je dobro da se prave kuće od kamena, kao što se nekada pravilo. Ove današnje kuće, to su kartoni, to je, mislim, smijurije. Prave kuće, znači, su kuće koje se prave od kamena gde je spoljni zid 60 cm. Ne treba tu da se ulažu pare da bi se pokrenuo projekat izgradnje kamenih kuća. Treba se, i postoje ljudi u Srbiji koji se bave proizvodnjom kamena. I ti s njima dogovoriš da ti oni po narudžbini isporučuju kamen. Imaš građevinske majstore koji slažu taj kamen. Isto kao što slažu blokove. Jer ti kad se taj kamen isteše da bude u obliku blokova, on se slaže isto kao što se slaže ovaj blok. Ne treba neki poseban majstor za gradnju kamena. Takođe, nekada se kao vezino tkivo koristio kreč, koji je mnogo bolje jer ne propušta vodu od ovog klasičnog cementa. Tako da, kada bih ja bio građevinski inženjer, ja bih napravio jedan web sajt sa informacijama, sa reklamom i ponudio bih, objasnio bih kao građevinski inženjer zašto je dobro da se pravi kuća od kamena. Znači, ti imaš tu ne samo što je najprijatnije da se živi, to je ključ da prijatno, nego imaš ubedljivo najmanje troškove. U početku ti je kuća od kamena skuplja opcija nego ova papirna kuća od blokova i stiropora. Ne možeš ni da zagreš ni da ohladiš. Mislim, možeš, ali to je Mickey Mouse u poređenju sa kamenom kućom. A šta je kamena kuća? Tu ti ne treba leti air condition, možda živiš u Eilatu, u Izraelu, gde je sad temperatura 4 stepeni. Znači, da je najveća vrućina, ti možda živiš u kamenoj kući i da ti bude prijatno i hladno, ne treba ti nikakva klima. Ti u Izraelu, gde god dođeš, imaš klime. U Kaliforniji, bez klime ne možeš da živiš. Zašto? Su kuće pravljene od kartona, mislim, nije od kartona, nego materijal sličan tome. Zimi, ti malo zagreješ unutra. Onaj kamen drži toplotu celu noć. Ti ovde moraš da praviš, da koristiš kotlove na pelet, koji će celu noć da ubacuje pelet i da ti zagreva kuću, jer ti kad isključiš pored, kuća se ohladi. Tako da ja da sam građevinski inženjer, ja bih pokrenuo i napravio bi reklamu za kuću od kamena. Svi ljudi koji, postoje mnogi ljudi koji imaju para i koji kad prave kuću, hoće da bude kvalitetno. Brate, kuća od kamena je vrh. Znači, vrh vrhova. Ovo što oni prave od drveta, kamen, drvo, to je ovako estetika. Ako hoćeš da imaš kuću kvalitetnu, hladno leti, toplo zimi, kamen je vrh vrhova. Ja bi to ponudio tržištu i tu bi se lepo ugradio, jer ljudi koji hoće kvalitet, oni ne žele pare, nisu to neki milioni. Tako da, to bih ja radio kao građevinski inženjer, pokrenuo bi privatan biznis, samo bi imao bi majstore, imao bi izvor, bio bi kao preduzimač, imao bi izvor kamena, ovo drugo ne bi radio. Mislim, možeš ti da radiš, ako hoćeš biznis, da radiš ovu građevinu što svi rade. A to svi rade, ja bi radio nešto što niko ne radi, to su kuće od kamena. A unutra sve isto ide, instalacije i tako dalje.